sada da vam predstavim ovu mladu, divnu, fino vaspitanu, obrazovanu mladu damu, moju Olgu, koja trenira ovde i koja je zaista živnula, udahnula, da kažem, novu energiju, novu inspiraciju od kada trenira u teniskom centru Novak. Zdravo. Ćao, mama. Ćao, svima. Da, pre svega ono o čemu smo govorili, šta je ono što je tebi najviše značilo, a i nama, kada si počela ovde da treniraš? Pa sigurno taj mir, da nemamo, da kažem, nervozu, da li ću da stignem na kondiciju, na drugom, da mi je kondicija na drugom kraju grada, da trčim na tenis, da prosto nemamo sve na jednom mestu. A mislim da sada to imamo ovde. I da je to onako najbitnije i da samim tim ne moram ni o čemu drugom da razmišljam nego da udaram tu lopticu i radim najbolje što mogu. Imaš i cijelo stručni tim, ono što je Viktor govorio. Dakle, možeš i da, kao u dnevni boravak, dođeš ujutru, imaš i gde da pojedeš, imaš gde da se odmoriš, imaš i trenera svog, je li tako? Tako je. Moj trener je Ilija Bozoljac. Tu je i Viktor isto koji nam dosta pomaže i na terenu, kondicija isto ovde gde radim i stvarno nekako što si rekla, uđem ujutru, dođem ovde u 8 ujutru, odem popodne, ne razmišljam ni o čemu, jedem posle treninga, imam dole oporavak, tako da stvarno je to nešto što nam je mnogo, mnogo falilo. Kako meni, tako i svim igračima, to što je Viktor rekao da oni to nisu imali, ja posrećilo mi se da dođem sad ovde, da stvarno imam sve što mi treba i da je to nekako najbitnije u stvari, kad imaš svoj mir, onda samo možeš da ideš na gore. Da, i što se osjećate kao porodica, rekla bih, da proslavljate uspehe jedni drugih i da se podržavate. Svakako. To je najbitnije, ovaj individualni sport. Svako radi za sebe. Ali ovde kada dođemo, toliko je divna atmosfera, toliko svi se družimo, svi olakšavamo sebi. Na terenu je teško, kada je ovako velika vrućina, stvarno nije lagano, ali kad imaš tu ljude oko sebe, mnogo je bolje i mnogo je lakše. Hvala ti, Olga.